Ona se posvađa. Pa dobro, oko čega se, pa ona se... Pa oko mene. Pa šta? Pa, uvek sam ja tu nešto zgrešio, nešto kriv. Znači ti si uvek onaj u porodici koji je kriv šta god da se desi. Tako je, ja uvek sam razlog za svađu što se ona svađa. Dobro. Znamo si imao loše iskustvo u prošlom braku, da se ne lažemo, ali moram te pitam, da li si nekog trenutka pomislio da li će mi se desiti isto? Evo, iskreno pričamo otvoreno, mislim da ne znam da li si ikada pominjao to. Pitam te ono, da li si ikada u nekom trenutku pomislio u nekoj situaciji, Bože, da li će ovo se desiti kao što je bilo pre par godina, na primjer? Pa nisam nešto pomislio, da kažeš, uvek možda kad se upuštaš u nešto ozbiljnije ti razmišljaš šta ću, kako će to da bude, ali nikad mi ništa ruža nije prolazilo kroz glavu, nekako od starta sam osetio samo lepu energiju i kao da sam znao da će da mi da bude tu. Ona je od starta u stvari pokazala ko je i šta je, mislim na Jelenu, pokazala je koliko je tu za mene u nekim, ona se pojavila možda u nekom najtežem periodu mog života, kada se meni otac razbolao i neposredno pre nego što je on preminuo, tako da ona je u tim situacijama pokazala se, radila je što neko ne bi za svoje roditelje radio, radila je za moje roditelje, tako da ja dan danas i da za 10 godina ne budem sa njom, ja uvek ću to znati da cenim, ali ja ću biti zauvek sa njom.